Što znači, znači? Šta znači, znači? Jer da bi nešto značilo, ono prvo mora da znači. Ali, čak i pre nego što je značilo, u početku beše reč. A reč je delo. I reč je bilo delo. Ali potrajaše to vreme dugo, dok je reč sve manje postajala delo, a sve više samo reč. Su ljudi postali skloni tome da precizno razlikuju teoriju i praksu, odnosno praksu kao nekakvo delanje, a teoriju kao nekakvo uputstvo za delanje, jel? Koje se zasniva na nečemu što bi trebalo da je elementarno tačno. Sad ove reči koje su počele da znače, a jedan put su se oslobodile na neki način tog svog dela. Ne u potpunosti. Govorimo o nekoj jezičkoj istoriji koja je tu bila pred nama. Oni su se, dakle, razdvojili od tih dela, iako je reč na neki način još uvijek zadržala neka mesta gde je imala smisla kao deo. Recimo u kletvama, recimo u psovkama, i drugim oblicima u kome ili na primjer kada odete da se venčate i kad kažete da, vi u stvari zapravo i niste nešto rekli, ali ste mnogo više uradili. Pa u tom smislu, dakle, još uvijek postoje nekakvi govorni činovi koji je tamo negde 80-ih još, 70-ih možda već. Richard Rorty afirmisao kao jedan jezički specifikum svoje vrste koji upućuje na nešto drugo. Uopšte, kada reči više nisu bila dela, onda su pomalo postala prazna i za date reči stajalo je obično delo koje treba da se dogodi nakon te reči. Možda kao u ovim slučajima istovremeno. Međutim, zloupotreba reči, laž, dovela je do toga da više nekako, već u 17. veku, na primjer, pa i ranije, gospoda koja su ovde kulturni tregeri, jer svi znamo ko su to, zapadni smradovi, zaključili su da je ugovor nešto bolje od reči i ugovor je postao ta nekakva sila, naročito posle tih istorijskih događaja, preloma istorije u 18. veku i tako dalje. Istupio je vreme trgovaca. Trgovaca kod kojih je ugovor zapravo sve, jer trgovac trgovcu nikada ne veruje. Taj ugovor je trebao da obezbedi da su oba dve strane svesne onoga što se dogovaraju. Ali kako izgleda, ugovor je istorijski, kad pogledamo, poslužio za sve, osim za to da zapravo bude ispoštovan ugovor. Ugovore obično diktira neka strana. Ona strana koja u stvari više ne mora da diktira, ne diktira same, da kažemo, poene ili ne znam šta, nego koja sama postavlja pravila igre. Ona se ne igra, ona postavlja pravila igre i to je njen način igre. Kad bi čovjek recimo pogledao istoriju fudbala u poslednjih 50 godina, mogu bi da vide da pravila koja su nekada važila i pravila koja danas važe u toku njihovog menjanja uvijek su jedino išla u korist fudbalerima iz zapadne Evrope. To je bilo potpuno jasno, pogotovo taj
forcing futbal ovaj koji je više rat nego, ovaj, nego neka igra, da kažemo, ovaj, u nekom najednom smislu igra. Dakle, nekako se i taj ugovor koji je ličenje vremena koje je prethodi recimo 300-400 godina pred nama, koje je bilo ličenje nekakvog garanta izvršenja, nekakve istine ako hoćemo, pokazao i sam kao takav da ničemu nije ni služio, nego upravo da se ugovor ne ispoštuje. Evo tu činjenicu da je najvažnije ugovore ne ispoštovati, vidimo kad je u pitanju situacija na Kosovu i Metohiji, ili kada je u pitanju situacija u Rusiji, neki koji su već neke obaveze potpisali, odjedan put se ne osjećaju obavezni više da te obaveze izvršavaju, ukoliko brutalna sila stoji, dakle, iza njih i kaže im, slušaj, ti ne moraš u stvari da izvršavaš te obaveze, ovde sam ja koji garantujem da ti ne moraš da izvršavaš nikakve obaveze, a ja sam sam exceptional, ja sam izuzet iz svakog važenja zakona, ja sam prosto ili sterilni Evropljanin ili bolesni Amerikanac, šta bih pa bio. To je dakle igra tog sveta, znači postavljanje pravila je mnogo važnije u svakoj igri od igre. Sad kad gledamo igru jezika, mi dakle vidimo da ove nekakve, prvo ove reči koje su dela, pa ove reči koje su trebale da nose iza sebe nekakvu suštinu, zapravo prestaju sada da nose bilo kakvu suštinu. I zapravo su samo neka nova vrsta igre koja treba da zapravo ugovor razvrgne na neki način, odnosno da ga na neki način ne ispoštuje, obično da ga interpretira u elementu kojim zapravo ne interpretira, ne bi interpretirala ako je ne bi to išlo u korist. To je dakle neka savremena situacija. Ne kažemo da je to, da su to događaji koji se nekako paralelno događaju od 1680. i Smithove ideje da se ne uzdamo toliko u vašu dobrotu koliko u vašu sebičnost, pa onda preko raznih ideja o potrošačima vidimo da i nekakvi savremeni teoretičari, nekakvi akeri ponovo nude konzumensa koji bi trebao zapravo sada svoja buduća, bilo ljudska prava, bilo druga prava, zapravo da ostvaruje preko velikih svetskih kompanija koji su tu. Naravno da u takvom sistemu nikakva reč, nikakav ugovor i slično ne pomažu, kao ni ugovori na internet aplikacijama koji su toliko veliki da ih gotovo niko ne čita, i onaj ko bi ih čitao, kada bi ušao u polemiku sa odredbama ugovora, ne bi imao nikakve koristi od toga, već samo možda nekakve štete. Dakle, vidimo da tu ugovor zapravo ništa više ne znači, svako ko se uzda u ugovore zapravo greši. Najčešće je slabija strana spremna da se uzda u ugovore i principe, za razliku od onih moćnih koji koriste poziciju nadmoći, da tako kažemo, mogućeg vršenja nekažnjenog nasilja, na primjer, prema ovome koji se ne nalazi u takvoj situaciji. I sad kad vidimo da tu postoji sada nekakav treći stupanj koji se nekako sustiče iz priča koje se mogu naći na raznim stranama, i kao što vidimo, sa raznih strana je zapravo ljudska subjektivnost ugrožena i stvarana prema projektu kako bi čovjek bio što bolji zapravo, jel, konzument, i to u onoj količini u kojoj to, eto tako, ekonomski isplativo, recimo za 500 miliona majmuna i za neke koji bi trebali da služe kao bilo izvor organa, bilo kao teška, odnosno fizička radna snaga, potpuno, dakle, iscrpljena. Naravno i kao zoološki vrt. U svemu tome, dakle, vidimo da je reč postala nešto već samo suprotno samoj sebi.
u savremenosti. Pa ipak, ako išta kreće, ako je igde to klatno postmoderne stiglo na neku, da kažemo, amplitudu, a vidimo da su mnogi sigurni, ne samo ovde, nego i u svetu, Boga mi, u to da je nekako klatno krenulo na istočnu stranu, onda bismo mogli reći da će reči početi ponovo nešto da znače. Ne više ovo što znače danas, to jest reči ništa same po sebi ne znače. One su, kako se to u teoriji kaže, puki glasovi, puki označitelji, grupe glasova, jel da, koje se zapravo nalaze u uzajamnom saobraćaju. Tako da nikakve prethodne suštine ne postoje, nikakve prethodna značenja o biti nečega o čemu se govori, nego značenje nečega uvijek proističe iz onoga što je zapravo rečeno. Znači, same upotrebe, tako da kažemo. To, ovo nije moj izum, naravno, to je izum što danske lingvističke škole, znači ovo sa Helmslemom, što iz kasnijih spisa, videli smo da je to negde oko 35. godine, radi se o Wittgensteinu, koji je zapravo kazao da reči znače onu njenu upotrebu. Onako kako se reč upotrebljava, njeno značenje je proističe iz te upotrebe. Mi možemo to da vidimo u benignim primjerima, na recimo davnošnjem B-92, kada gospodin odlazi na sahranu majke svog prijatelja, pa u jednom trenutku izjavi kako je bio veoma smoren u čitavoj stvari, on je izvršio neku novu upotrebu reči koja je zvučala kao da je njemu bilo dosadno u tom trenutku. A on je zapravo bio tužan u odnosu na ono što se događa. To je jedan banalan tako primer. Jedan veliki primer koji možemo da vidimo je upotreba reči demokratija. Znači, kada bi čovjek mislio, barem o nekakva dva osnovna značenja reči demokratija, i kao da ona jedno drugo alterira, i onda bi mu još bilo lako. Znači, prvo značenje, to je etimološko značenje demokratije, u kojoj je to vladavina naroda. Međutim, recimo, posle 45. godine, to se može vidjeti kod Kostasa Kastorijadisa, dakle, mi shvatimo da je došlo na drugo vreme, da je sada demokratija nešto drugo od vladavine naroda, ona je sada, budući da je predstavnička demokratija, vladavina procedura. I demokratija se vrlo često definiše kao vladavina procedura, i mi onda vidimo, dakle, da je moguće da se deformiše sam predstavnički izborni sistem, tako da vladaju predstavničkim sistemom, dakle parlamentima, zapravo obično po dve grupacije sa nekakvim satelitima ovamo i onamo, a nema nekakve tamo velike razlike među mišljima. Znate, obično imaju dva mišljenja, a kako vidimo u poslednjih 15 godina nemaju ni dva mišljenja nego jedno. Tako da, i to se naravno može ilustrovati u brojnim primjerima, da u Americi imate samo dve partije, da u Britaniji u stvari dve partije uz pomoć treće nešto kobajagi rade, gde u Nemačkoj u stvari dve grupacije se samo radi, da u Francuskoj imate faktički dve partije koje tu učestvuju, treća koja nema šanse u stvari nikada da učestvuje bilo u kakvoj vlasti, iako ima trećinu podrške, mislim, možda i više, možda i manje, ali otprilike trećinu. Dakle, vidimo da se cuda tuda, da ne pričamo o zemljama istočne Evrope i tako dalje, da se uvek nalaze te suprostavljene struje koje sada postaju u toliko različite, ukoliko, kako bi Hegel rekao, sa razlikama koje više nisu nikakve razlike. Oni više glumataju u stvari političku scenu nego što ta politička scena postoji. E sad, kad se vratimo demokratiji, to su inače sve savremene demokratije Zapadne Evrope, Severne Amerike, one su te uzorite demokratske zemlje, i pogledajte, oni same sebe nazivaju demokratijama. I sada, kada bismo svaki put videli šta uz koliko rđavih, čak monstruoznih namera,
mi čujemo reč demokratija, mi bismo dobili sasvim drugačije značenje demokratija. I ja se jako zalažem da reč demokratija u stvari osim u tom američkom smislu, znači demokratija to su Sjedinjene Američke Države, Zapadna Evropa, Kanada, Novi Zeland, Australija i to je to područje, ništa više osim toga, dakle nije i demokratija. Oni su demokratija, svi drugi su zapravo plen. Možda su i oni sami jedni među drugima uzajamno plen, ali ako imaju spoljašnji plen, onda je spoljašnji plen važniji od ovog unutrašnjeg predmeta. U tom smislu vidimo da se reč demokratija pokazuje da je ona potpuno identična rečima kao što je neokolonijalizam, rasizam, pa i sam kolonijalizam, jel? Nekakvo zalstvo, vidimo da se vrlo često o zemljama Zapadne Evrope, ne samo na nekakvim istočnim medijima, nego, boga mi, u britanskim medijima uveliko, pa čak i u Americi, govori kao o vazalskim zemljama. Već mnogi se posmevaju u takozvanim evropskim zemljama da su one vazalske zemlje. Vidimo, dakle, da reč demokratija poprima jedan gotovo monstruozno značenje. Jedno rasističko značenje koje je sada tu da nam da kaže da ti je ono što ti je loše dobro i da je on taj koji ti donosi to dobro, te da je on a priori dobar, a ti ukoliko ne priznaješ to dobro, ti si onda neko ko je zao, sila, zla i tako dalje. Znači, maksimalno korišćenje mogućnosti projektivnog mehanizma i nekakvih logičkih trikova koji su u tome povlače, jel da, jedan od njih je false flag, jedan od njih je, hajte da vas ja uvek optužim za ono što ja radim. To je, dakle, ovim bismo završili raspravu demokratije. Pogledamo nešto drugo što je se isto tako vrlo često upotrebljava u našem političkom govoru. To su rasprave o tome koja je levica, koja je desnica tu, znači. I sada neki ljudi koji imaju više godina, kao što ja, recimo, ja lako mogu da dođu u situaciju da prosto jasno i vrlo precizno definišu šta je tu levica, šta je tu desnica. To je prosto desničari su bili oni koji su bili za bogate, za održanje nekakvog jakog kapitalizma. Znate, to je kapitalizma koji još nije nastao. Znači, desnica u francuskom parlamentu pre revolucije su bili aristokrati. Oni su sedeli na desnoj strani, a trgovci i navodni narod, uglavnom trgovci, sedeli su na levoj strani. To je onda bila levica. E sad, iz te levice se zapravo na jednoj strani izrodila marksistička levica, koja je bila istorijski delotvorna, a na drugoj strani su se izdvojile snage, da kažemo, vrlo bogatih pojedinaca, koji su uglavnom zastupali ranije republikanci, dakle, koji su, dakle, želeli te bogate ljude. Međutim, sticaj okolnosti sada istorijski, nakon Drugog svjetskog rata bio je taj da dok je Keynes vodio ekonomiju, to je ipak trebalo da bude jedna država blagostanja, od koje danas nema ni B. Znači, to je naprosto tako od kad su pobedili čikaški momci i od kada, dakle, Friedman i ekipa, I od tada je slobodno budite bogati, to je Margaret Thatcher kazala svojim kapitalistima, jel? Svojim bogatim ljudima, budite slobodno bogati, još bogatiji nego što ste bogati. I mi vidimo da se taj trend nije napustio 22 godine već. Ako uzmemo da je ona to negde 80. rekla, onda to otprilike. Znači, samo vidimo da su te razlike postale sve veće. Umeđu vremenu, levica koja je trebala da bude socijalistička levica ili komunistička levica, ona koja je bila socijalna levica za socijalna prava, jel, ljudi za nekakvu ekonomsku ravnopravnost, pa ako hoćete i u ravnopravnost u ljudskim pravima, sada je postala nešto drugo. Desnica koja je bila, da kažemo, pobornik održanja jakih sistema koji su podržavali kraljeve ili jake kancelare i uopšte jake vođe, koji su bili veoma, veoma nacionalno kruti, čak sa idejama o tome, kao što su to bili Nemci, da bi rado istrebljivali ostale rase, dakle, bili rasisti, jel, i tako dalje. Te nacije su sada sebe proglasile
Gledajte demokratijama. Sada sve te nacije koje, čiji nacizam je možda najčistiji izraz, ali to su raznorazni srednjevekovni grofovi, to su raznorazni krstaški ratovi, to su raznorazni rat protiv Slovena. Pre svega protiv Slovena. Mi vidimo da su da u tom ratu protiv Slovena postoje određeni i lepi uspesi. Imamo da zapadni Sloveni zapravo više nisu i nikakvi Sloveni. Jel? Kakvi su to Sloveni, Poljaci, ma i Litvanci i Letonci i Estonci su Sloveni. Mislim, za Litvaniju se zna da su ruskog porekla. Ali prokleti ljahi, Česi, Slovaci, šta, u čemu je Slovenci, pazite, Hrvati konačno, to je sve grupacija nacija koja je prešla na zapadnu stranu. Ako ćemo pošteno da priznamo, to su onaj pseudonarod Crnogorci i narod u izumiranju, a to su Severnomakedonci, ovi što ih više ni milion nema, verovatno. Dakle, vidimo da nekakva desnica se umeđu vremenu specijalizovala za nacionalno pitanje, dok se levica pita za sva ostala pitanja. I mi sada vidimo nešto što je potpuno različito od tradicionalnih razumevanja levice i desnice, to jest, vidimo da su levičari u stvari nekakvi liberali koji se zalažu za poredak bogatih, imućnih, i tako dalje, ne za nekakvu socijalnu pravdu, nego da se u tom poretku bogatih zapravo obezbede prava LGBT plus zajednice, da se na svaki način uništi porodica, ne tradicija, jer kao što znamo, tradicije imamo loše, a oni svoje loše tradicije i tekako drže, ali ako su imali dobre tradicije, više ih i nemaju. Dovoljno je pogledati američki film, na primjer. Švedski film. Britanski film, tu nema toga više. Znači, čak ako ćemo pošteno govorići, među svim ovim rečima koje su otpale, otpala je reč moral. Ili da kažemo etika. Tako da i levičari i desničari su danas dovoljno neetični. Desničari koji u nekakvom svom relativno nesuptilnom doživljaju nacionalnog bića, najviše ističu sebe same kao nosioce toga, i levičari koji se ponašaju kao, kako bi se to reklo u Beogradu, sise, oni su ti koji dižu neki novac za sebe, ali uporno uspevaju da zavrbuju one koji još uvek ne dobijaju novac za svoju ideju. To je recimo objašnjen uspeh nemačke organizacije Moramo. Dakle, vidimo danas da se, kad kažemo levo i desno, nešto sasvim drugo razume pod tim. I kad se uporedi to levo i desno, izgleda da tu nema mesta zapravo za nekakvu centrističku politiku, činilo bi se. Pa bilo ta centristička politika socijaldemokratska, bila ona malo više, onako da kažemo, udesno, nacionalno više i tako dalje, i na kraju krajeva pokazalo se već u samoj političkoj praksi da oblik vladavine koji deluje kao autoritaran, naime pogledan koliko je Angela Merkel bila na vlasti, koliko je ovaj ili onaj, pa čak ako hoćemo i Ana Brnabić, koji su pokazivali socijalne elemente. Otišla Angela Merkel, završili se socijalni programi u Nemačkoj. Nastala je kriza. Da li je za to kriva Angela Merkel? Pa sigurno, ali ne toliko koliko su on, kao oni koji su je nasledili. U tom smislu, dakle, danas se sa rečima radi kao sa najobičnijom opremom, kao sa čipovima. Imate vrlo strukturirane medijske projekte koje je potrebno pratiti sa pažnjom. Ukoliko biste hteli da pronađete ipak nešto u njima osim čiste propagande, jer se najviše o tome vodi računa, i to u slabosti naroda, i tako dalje, a sa druge strane, nekakav prost govor koji je suviše, da kažemo, nesuptilan, koji je onako kao sekirom udaran, gde se već uvek slažemo oko stvari oko koji smo se već uvek slagali.
Ja, ono što ono gde bi simbioza nekako tu trebalo da nastaje, to je simbioza u samoobrazovanju. Ne stalo, čak u samoobrazovanju koje je ujedno i samoemancipacija. Samoemancipacija činjenica da je istina ono što ja mislim. Ukoliko nisam dobro proverio istinu za koju se zalažem. Prema tome, vrlo teško je, mi bismo sada mogli da stavimo ovde 1000 primera. Zapravo, najobičniji govor je prožet ovakvim trikovima. Nema više nikakve neposredne ljubavi, nema nikakvog tog prostog zaljubljivanja i običnog prilaženja tome. Ne. Danas smo svi igrači, i stari, i mladi, i svi smo primili taj ton potpune posredovanosti, u stvari, uzajamnim odnosima, tako da postajemo, boga mi, čini mi se, sve više spremni za taj transhumanizam koji hoće da nam stave na glavu po svaku cenu. I ja verujem da mnogi od onih koji govore protiv transhumanizma ne bi sami imali ništa protiv da mogu da imaju laserski vid i da, na primer, svakoga vide golog, da primer, drugim rečima, garderoba mu ništa ne znači. Ove, te da vidi kako to izgleda ispod garderobe. Znači, neko licemerje postoji baš kao i svim stvarima, dakle, ne samo da se neko zalaže iskreno sa razumevanjem za nešto, nego i ispada tu, naravno, naivac, jer to je naprosto glupo, a on je nedovoljno promišljen, ili pak čovek prosto zastupa kao tezu koju će promuvati do kraja. I zapravo je to jedini cilj današnje upotrebe reči, da neko vas nagovori da učinite ono što njemu odgovara. Kako bi John Austin rekao, to je taj performativni učinak. To da vi uradite, u stvari, da vam ja kažem nešto, a vi uradite ono što sam ja hteo da vi uradite.